Ovo na vremenske prilike, gospodine Toliću, vam idu na ruku da svoje planove realizujete. Vi ste najavljivali još ranije uređenje ovog parka kod stanice Železničke. Zaista vrlo inspirativna površina. Na još jednom ulazu u grad dobit ćemo zapravo jako uređen prostor. Šta sve podrazumevaju radovi na ovom prostoru? Da, upravo ste kad kažete na još jednom ulazu u grad. Šteta sada se ne ide tako puno vozovima, pa nema toliko ljudi, ali svakako ovaj park je, čini mi se, jedini u ovom delu grada, tako da je svakako potreban. Preko puta je mlekarska škola, puno dece koji su i do sad koristili ovaj park, onako, na divlje nije taj park bio uređen kako treba. Namera nam je, i obećavali smo i ranije, malo su nas oni radovi na Keju, su nam pomerili ovaj termin, ali svakako lepo je vreme, završit ćemo sve do kraja građevinske sezone u ovom parku, osim posejavanja trave, to ostaje za proleće, sadnja cvetnog rasada i jedna živa ograda od onog lepog berberisa kao što je na parku Kaleo. Otprilike želimo da ovaj park bude sličan onome, dakle, bit će tu 12 klupa, istih kao što su rađene tamo, 5 će u ovom klubu biti sa naslonom, ostale bez naslona. Trenutno radimo na dovođenju električne energije, ide onda kabliranje podzemno sa tom elektroinstalacijom, vodovodnom instalacijom, dakle želimo da i ovdje imamo uvedenu vodu da možemo te travnjake da zalivamo, da održavamo onim toplim danima. Namera je da ovaj park bude prelep, da liči sa onim prelepim na onom ulazu u grad, ovaj, kod Kalea. Obećali smo da to uradimo. Evo, da kažem, nekih 15-20 dana već se vidjeti obrisi onoga kako to u proleći treba lepo da izgleda. Upravo sam to hteo da vas pitam za termin. Sada se trenutno popločava parter ovde, tu su staze, sve je to jako lepo izgleda, ovim kamenim peščarom se radi. Da, mi smo iskoristili ove ploče sa trga, dakle, te ploče su skinute, ima nekih možda i 10 godina, ali tako mi smo ih... Ali njima vek ne prolazi. Da, tako je, mi smo ih čuvali i koristili tako za sređivanje staza u parkovima, mislim da je ovo neka zadnja količina, valjda ćemo imati dovoljno, tako da njih nismo kupovali, nisu bile neki trošak. Uradit ćemo tu još ovu prilaznu stazu i to je već pri kraju, to je posao koji ide sporo, dakle vi dnevno možete namestiti nekih 10-15 kvadrata, ali naredni posao koji je vrlo važan je postavljanje tih stubova, kandelabara, da uvedemo ovde rasvetu, da uvedemo vodu i verovatno za sad vodu, kanalizaciju ne, da možemo da taj park posle lepo Koliko je vrednost ove investicije i ko sve finansira? Pa mi još uvek ne znamo. Mi imamo jednu poziciju u budžetu za sređivanje i održavanje parkova. Verovatno će vrednost biti preko 1 000 000 dinara. Dakle, sama rasveta će koštati oko 300 i nešto hiljada. Razvođenje ove vodovodne instalacije negde 100 hiljada. Oko 250, možda i nešto više hiljada koštuju klupe. Tako da će to sigurno biti preko 1 000 000 dinara, možda 1 200 300, vidjet ćemo to na kraju, ali svakako sredstva postoje, nešto iz lokalne samouprave, nešto ćemo dodati mi, tu je rad naših radnika, oni su već 10 dana, bit će to još nekih 10 dana. Uradili smo sređivanje ovih krošnji na drveću, potrebna je seča nekoliko stabala, radi se o topolama koje su prema kućama i ugrožavaju već dosta i krovovi i te objekte, tako da će se to raditi u narednih 10 dana, ne ovog, nego onog narednog vikenda, i da polako to privodimo kraju i da građanima, pre svega ovim đacima ovde, damo na korišćenje i na čuvanje, normalno da oni to trebaju čuvati. Kad kažem klupe, normalno podrazumeva se da će tu biti i kante za smeće. I eto, tako još nekih 15 dana pa ćemo ovde doći da prošetamo kad se radovi završi. Paralelno sa ovim radovima, radi se i na drugom kraju grada, u Senjaku, gde je intenzivna gradnja, tamo se trenutno radi, vaši su radnici u Bogojavljanskoj ulici. Da, radi se o lepom,
kažu, već i najlepšem delu grada, već ga neki nazivaju Pirotsko dedinje, a ima malo takvih sređenih zelenih površina, još uvek se tu dosta radi i gradi. Mi ćemo sada uraditi tu jednu površinu, vidjet ćemo, možda će se naredne godine otvoriti još neki prostor da se uradi neka zelena površina. Radi se o tom parku u Bogojavljanskoj ulici. U ovom vremenu do kraja građevinske sezone ćemo da definišemo taj prostor, da se naveze humus, da sve sredimo podlogu pre svega, te zemljene radove, da bismo u proleći krenuli sadnju cveća, sadnju trave. Verovatno ćemo ove godine definisati i drvorede, pa ćemo uraditi sadnju drvoreda, dakle, sada u jesen. A do godine, verovatno, i opet neke staze, verovatno neki prostor da ljudi tu mogu da sede, neku onu sjenicu, kako je već ljudi zovu. Svakako radimo i na tom parku i završetak i sadnje i svega onoga što treba da se radi, bit će negde u proleće, ali eto nam još jednog zelenog prostora, još jednog prelepog parka. I na kraju našeg razgovora, gospodine Toliću, da vas pitam, malo čas ste spomenuli seču nekoliko topola ovde, a šta je sa sadnjom drveća? Kakvi su tu planovi? Da, tu su planovi veliki i mi se malo plašimo da li ćemo uspjeti da sve to uradimo. Radi se o sadnji 780 stabala, što je ogroman broj. Biće problem ljudima od kojih kupujemo sadnice da samo to prevezu do Pirota, to je nekoliko, ko zna koliko šlepera. Naša je obaveza da to završimo do kraja novembra. Deo stabala je iz onog projekta o kome smo govorili sa Republičkom vladom, to je ono pošumljavanje, a deo je sadnja koja je bila i planirana. Dakle, u gradu imamo negde oko 120-130 stabala. Ja sam vam dao raspored, pa ćete vi to objaviti. U onim ulicama gde su sređivane trotoare, znate da je u Aleksa Šantića ostalo prostor da se sadi drveće, da je gore kod gimnazije, pa naviše gde se sređivao trotoar, tu ima jedan prostor. Tako li spet? Tako da u samom gradu ide negde oko 130 tih stabala. Imamo taj drvored od železničkog mosta prema kupalištu sa jedne i sa druge strane. I imamo u tom projektu sa Republičkom vladom dvostruki drvored oko kompenzacionog bazena, dakle oko onog velikog bazena, tu ide nekako 440 stabala i u planu nam je jedan lepi drvored prema gradskoj bolnici, ukupno 780 stabala, ogroman broj, 780 rupa, 780 novih stabala koja trebaju da zažive, a valjda ćemo ih kvalitetno nasaditi, pa će se to i desiti, ali svakako se radi o ogromnom broju stabala i eto poruka svim onima koji brinu o tim stablima da ne brinu, tu smo mi, nemoj da se sekiraju bez potrebe, bit će puno toga. 11 stabala ide u Takovskoj ulici, evo sad smo se setili ovih dušebrižnika, dakle i tamo će ići sadnja, tamo će ići nekoliko platana da bi vratili onaj izgled od pre, tako da pred nama jeste jedna ogromna obaveza, nadam se da ćemo uspeti da sve to uradimo. Ne radi se uopšte o malom, dakle 780 novih stabala dobijemo u našem gradu, što je za udarnu vest na dnevnik. Kad treba da posao počne, nisam, ako možda ste to rekli? Mi moramo da krenemo što pre, pošto se radi stvarno o velikom broju, jedna količina stabala bi trebala da stigne tokom naredne nedelje, tako da već ćemo tu prvu količinu u gradu, u ovim ulicama koje sam pomenuo, 130 stabala, već saditi u narednih desetak dana, da bi kasnije tako sukcesivno dolazile količine od 150 stabala i mi nastavljamo da sve to sadimo do negde, valjda krajem novembra, sve dok ne završimo sadnju i zadnjih stabala.